Ja ti rekli da više povec, da stavite, ne pipajte više. Da vidim, ja više. Spremni su! Ana, drži nos! Spremni! Otko znam bolje da proveri da ga pođa na tri gleda. Ovo je hladno napolju, majko se. Ova muzika mi se više smrčila za život. Ja sam mogla da nastim, meni su rekli stani. Ja sam stala